Impe, brate moj, da li je moguće da mi igramo Minecraft za bebe, objasni ti meni, objasni, molim te. Moguće, ja što nego majmune, pa ljudi beba, moj, nisi igramo Minecraft za bebe. Stani, pa mi nismo bebe sad trenutno u Minecraftu, ali kako igramo Minecraft za bebe, ja stvarno ne razumijem, sve pa, u svemu. Ne moraš ti biti beba u Minecraft, nego si ti ja. Onako beba kokoin, razumiješ, mali, nema od tebe hljeba. Aaa, ništa ja to ne kontam. Uglavnom, ljudi moji, vi obavezno sad svi lajkujte ovaj video zato što ima da bude, pa jednom riječju, zanimljiv, razumiješ? Razumijete šta vam pričam. I isto tako obavezno lupite taj subscribe i upalite to zvonce. E sad im padinem, brate moj, de mi objasni šta za bebe, šta je, ne konta. Da ti meni objasni šta za bebe, konju jedan, Pa ne znam, slušaj, uglavnom ukratko ljudi moji, ja znam da postoje 4 moda u Minecraftu, postoji, jel tako, hard, najteži mod, postoji normalni mod, postoji easy i postoji peaceful. E sad, ono što smo mi uradili, ukratko ubacili smo, znači, difficulty baby, jel tako Impe, jel tako Burazmo? Jeste, Šonel, vidi ovako, ako je peaceful, onaj najlakši mod, dobro, negdje gdje ne gladnimo, gdje se brzo regenerišemo, dobro, kakav je onda ovaj mod? Pa ne znam, Burazmo. Nija ne kontam, ukratko, znači šta ćemo sada radimo, Impe? Šta ćemo sada radimo, Buraz? Pa da testiramo mod. Pa ajmo testirat. Šta bi mi sad trebali prvu stvar da uradimo kako bi počeli taj test, Impe, a? Pa majmune, halo, majmune, pa znaš šta treba da uradimo? Šta? Pa da napravimo logično crafting table, da napravimo pickaxe, ovo, pa bravo, ono. Vidi, pa bravo, šta je, majmune? Konju jedan, ako da je u pećinu, možda brzo pronađemo dijamanta koje ovo već baby mod. Pa bravo, pa bravo, majmune, jest, pa halo, ovaj mod je napravljen, ljudi moji, da nama olakša. A vi obavezno dole u komentarima na kraju ovog videa ocijente ovaj baby mod od 1 do 10 logično. I napišite usput da li ste se subscribe-ovali na ovaj kanal, jer ukoliko niste, pa braćo moja, halo, nemojte me zezat. Impe, halo, jesi uzao drveta? Jesi uzao drveta? Hoćeš da napravim crafting table? Evo ja napravio da ti ne praviš. E, ajmo sad dalje da vidimo, znači sad prvo pravimo pickaxe, tako je. Okej, znači evo ga obično, i ovo. Šta je ovo? Pa, što ne? Impe! Efficiency 5! Čuj budali, efficiency 5, buraz moj, unbreaking 3 i mending, halo. Ajoj, brate. Pa stani, zapravo, kad malo bolje skontaš, ovaj pickaxe nikad ne može da pukne. Pa ima mending ima, znači, pa to je brutalna stvar. Ajmo isprobat, gdje mogli to da isprobamo, ajmo da pronađemo. Ej, vidio sam lavu pećinu, evo lave. Aha, tu je lava, dobro, joj Impe, ja sam počeo da gladim, da ja ubijem kravu koju, a? Definitivno, ja sam gladan. Dođi vam, kravice, dođi vam, odi vam, Roki, dođi vam, oj, nikad ju, Impe. Šta je ovo, Šone? Jel ovo zabagovalo ili je, ja ubio kravu, rodila se nova, Impe, stani. Ljudi, ba, šta se ovdje dešava, braćo moje? Ma, 100%. Impe, nije bug, Impe, evo drugi put ubio kravu. Evo, sad ću još jednom probati. Ljudi! Imam 4 ova, Impe, da li je uopšte mogu, vidi, krav je malo sko teleportu, da li je uopšte moguće, ne kontam. Ubit krav. Pa izgleda da nije, mislim ubijaš ti nju, ali... Ubijemo hranu i sve, ali stvori se nova. Aaa, možda je to baby mod, to tako to ide. Pa bravo, majmune, to je to, ljudi moji, garant, uglavnom idemo dalje. Evo, jel ovo, jao, Impe, ovo je ravin. Impe. Aaaa, bješ dobro. Ne! Impe. Spoginuo, nisi. Ma, full damage-a nisam dobio, Buraz. Lažiš, čekaj. Po srce i pola srca nisam izgubio, jesi ti izgubio? Ma ljudi moj, halo, po ovo se meni već sad sviđa. Prvo nam kamer treba. Ajmo, o Impe, vidi ovo. Kako kopa tu? O, šta kako kopa, kakav dijamantski pickaxe. Pa de probaj. Impe, Impe! Šta je? Šta je ovo, što ne lopu sam dobio? Impe, dijamant! Otkud ti da ima dijamant konj jedan? Pa Buraz dobio iz kamena, ljudi! Impe, resto! Aaaa, pa tu je to mod, pa ja ne mogu da vjerujem. Pa ja ne mogu da vjerujem, halo, znaš šta me interesuje, ako već kopa ovako, znači ovaj drveni pickaxe, sa efficiency 5, kako li te kopa onaj dijamantski pickaxe, bro, Impe, emerald si dobio. A, pa te skupi prije dijamanta i napravo. I, ja imam dva vez dijamanta imam, okej, ajmo lagano, i. Evo ga. Ali Impe, sa ovim pickaxom ne možeš da iskopaš, buraz, moj iron. Ozbiljno? Pa ja, vidi života. Možeš tamo kamen, evo te ovaj, rastavi sebi pickaxe. E, ajmo sad da vidimo, znači pravimo ljudi moji pickaxe lagano, opala, to je to, Impe. Joj, jes mi zanimljivo ovaj mod. Isto je, Impe, isto je efficiency 5. Identičan enchant. Probaj, hajde. Jes spreman? Jesam. Impe, imam osjećaj, ne znam, mislim brzo kopa, razumiješ me? Meni isto kopa.
Pa, ali ja, Impe, ja čak rekao da ovaj brže kopa. Ma 100% ovog meni kopa brže. Znači 100% ovog meni kopa brže drveni. Drveni, jo, buraz, ja ne mogu da vjerujem. Ja sam napravio iron. E, pa vidi nešto, buraz. Sa ovim baby modom, nama uopšte ne treba nikakva pećina, nikakav ravin. Kontaš? Pa ja vidiš, u pravu si, čovjek. E, pa evo ga ovdje, napravimo, slušaj ovo, napravimo generator kamena i to je to sve što nam treba, a? Hoće nam. Pa što hoće nam onda? Imamo materijala kako... Ej, možemo zamisli ovaj štetni mod kaj bloku nekom. Jao, ljudi, pišite nam obavezno dole u komentarima da li želite da možda započnemo neki takav serijal. Vidi, hrane što se peče, to im padne. Hvala ti će čuj, nečo, nisi trebao ispeć. Nisi trebao, ali hvala ti. Halo, majmune. Nemoj sve da uzmeš, aj majmune. Nema, jes dobio, e dobro, šta sad ti hoćeš? Mač, hoću da napravim kakav dobit mač. Jesi to napravio iron pickaxe, da se meni čini? Jesam, ojoj, I'm breaking three mending mač. Bogat, o... Jel skida šta? Impe, ništa. Ništa, bura, daj vam, bac, nemoj, baci vam. Nemoj, sad konju jedan. Baci vamo, buraz, moj životam ti, kaj, baci vam da te udarim. Bacio sam ti. A bacio, izvini, nisam vidio majmune, jes spreman? 3, 4, bam. Jel gubiš ti šta srca? Ništa ne gubim, ništa ne gubim. Pa mi možemo udarati ovako dostra. Znaš šta me zanima? Šta te zanima? Lava. Da li ćemo dobiti damage ako upadnemo u lavu? Pa ne znam, buraz moj, mislim, pa trebali bi. Pa trebali bi, čekaj, op! Impe, ništa. Vidi, stvara se kamen! Ništa, samo se stvara kamen. I ne gubim damage. Moj ništa, ljudi, pogledajte ovo, braćo moje, da li je ovo moguće? Impe, što se dešava, brate moj? Ovo je ekstra, ovo mi se sviđa. Ja ne mogu da vjerujem, znači ljudi moj, pa ovo je ludnica. Ajmo Impe da se vratimo gore, ajmo da se vratimo gore. Ko zna šta sve ima još u ovom modu, a da mi ne znamo. Da li ima ovdje, gdje je Irona, brate? Iron golemčića, šta je? Gdje su Enderman? Evo Endermana, vidi ovu upo, danas istorio. Vidi ga, halo, Impe. Umro je Enderman. Evo još jednog. Čekaj. Vidi, umro je. Pa što umiru? Ako ih pogledamo, umiru. Bogati, ako ih pogledamo, umiru. Znaš da u normalnom Minecraftu, ako ih pogledamo, ganjaju nas. Ovdje, ako ih pogledamo, oni umiru izgleda. A, u druže, da li je ovo moguće? Evo Sugar Cane-a. Gdje je Sugar Cane? Aha. Pa šta ćemo sa tim? Da napravimo majmune and hunting table. Jao, bravo, pa jel imamo sve potrebne materijale? Treba nam, koliko nam treba dajmonda, jedan jel? Pa ja mislim da nam jedan treba, ali ja nemam ni jedan Impe. Idi iskopa jedan, hoćeš? Gdje da iskopa? Aha, dobro, ajde odoj na brzinu. Ideš one da pronađe dajmond, ljudi moji, međutim neću više da silazim dole u pećinu, nego samo ovako ću da iskopam ovdje, razumijete me sve što vam pričam, da vidimo koji jel sam sreći da iz prvi dobijem dajmond, dajmo. Nema šanse, nikakve. Evo ga Impe, ja već dobio, pa to je to, hashtag Shone Pro, pa ljudi, halo, pa vi vidite da sam ja doktor, vi lajkujte video koliko još uvijek niste, gdje ste i sad Impe, halo? Evo, vraćam se iz pećine, Shone, da napravim... Iz kakve pećine? Kakve, a ti dole, šta je? Kakve stvari možemo dobiti enchantovane, zamisli to. Enchantovane, ajmo da vidimo, stani, evo ti diamond. Dobro. Ajde sad probaj, napravaj se, joj ljudi moj, i slušaj, sad ću ja ubiti villagera da vidimo hoće li on umrijeti. Pošto već niko ne umire, mora... Aha, Impe, villager umire. Villager je umru. Aha, što ne, nemamo obsidija, ne, vidi lavi ljudi. Nemamo obsidija, e pa zna, jaj, pa kako ga možemo napraviti, jel možemo s vodom nešto? A? Jel može tako? Eto ga! To je to, opaj. Čekaj, taman imam sad ovo čudo, lagano, pa Impe, zamisli sa ovim modom, buraz moj, da se takmičimo ko će prije da iskopa ispod sebe skroz ono od nas svijet. A znam da se takmičimo ko će prije da umre. Jel to, pa možemo to možda sada probamo, a šta misliš majmune jedan? Kako ćemo, da se pobijemo, ne može... Ljudi, pišite nam dole u komentarima da li želite da testiramo, da li je moguće uopšte umrijeti u ovom modu. Impe, gdje si otišao, budalo, halo majmune? Evo, uzmam kabel da napravimo bov, a šta misliš? Aha, aj napravi bov, znaš šta me interesuje, šta će se desiti ako srušim led? Pa neće ništa. Ništa, buraz, ništa se ne dešava. Vidio ovdje neki stvari u čestovima. Dobro, ovo je od selenceta. Lagano. I znaš šta sam još konto, Impe? Izgleda da u ovom baby modu uopšte ne pada mrak. Mislim, noć ne ide, razumiješ? U pravu, pa to je to baby mod, zbog kod jest. Pa sigurno da jest. I nema, ne vidim nigdje iron golema, Impe.
Kako je moguće da u ovom selu nema nigdje iron golema? Znači, ljudi moji, halo, nek mi neko objasni. Jesi napravio budalo, halo, halo, jesi napravio se? Ajde, volan, ja ljudi moji, njemu treba pol godine za ovo, ja ne mogu da vjerujem, ajde legendu, ajde. Evo, jedan bog, evo drugi bog. Dobro, napravio si bog, jesi enchanting table napravio. A kao što, jesi mi iskopo obsidijan? Pa, aaa, joj, izvini, ja iskopo samo jedan, pa jedan ti treba, ne, koliko treba komada? Pa treba mi tri. Tri? Pa dobro, evo lagano ćemo, evo lagano, znači već drugi je tu, evo ga i treći je lagano. E, dođu vam, evo ti ovo impe, evo, izvolite, gdje vidi, jel dovoljno? Jel ima dva ili tri? Tri komadića, pa ne mogu da hodam, svu si mi hranu pokupio. Pa, ko ti je pokupio svu hranu? Pa sad ćemo mi kravice da nabavimo, alo, kravice dođite vamo. E, pa impe, pa sad jednu kravu možeš bukvalno da staviš u obor i da ju ubijaš do ustavu razmo. Sad, čovječe, šta ne? A, šta je? Imam još jedan obsidijan i još jedan dijamant. Još jedan obsidijan i ti po dijamant, ja ću da uzmem obsidijan laganini, znači evo ga, već sam to završio, drži, drži majmune. Po dijamant ne mogu da podam slone, jer... Vi budali, pa što ne, evo ti hrana, drži, dođu vam, eto tu sve, eto tu sve, a idemo ljudi moji sada vidimo da li je moguće da dobijemo dijamant ponovo, ajmo molim te, impe, impe. Šta je? Pa ništa ne dešava burazmu, aha evo ga, evo ga, šuti. Nisam dobio, mislim, još uvijek dijamanta, ali emerald sam dobio. Da li ti šta to može pomoć? Ne može, jel da? Ne može, imam ja 20 emeralda, ne treba. Hajde, hajde, kopa, joj, bože, dra, hajde, molim te, oće li taj dijamant? Evo ga dijamant, to je to. To je to, impadine. Evo, izvoli, evo ti, vidi, budan, nemoj, dođi sad uzmi. Evo ti, drži, vi majmune, ljudi moji, mene se za 100%. Eto ti konju jedan, eto ti majmune jedan, ajde sad, ajde. Da vidimo šta, impe. Čekaj, ja nisam vidio šta na bow, i jao, pa na bow imamo samo unbreaking 3 i mending, buraz. Jao, nemamo nikakav power. Jao, pa mi smo budale, pa džaba smo mi ovo pravili. Pa jesmo, tačno, sad imamo sve enchantovano, mi smo konji. Jaj, bože dragi, izgubili smo pol sata džaba, džaba smo izgubili vrijeme, alaj, šta je? Šta je budale? Napravi nam jedan bow, ovaj boat. Boat, dobro. Čamat, čamat. Ja imam neki već u inventoru. Ja imam u inventoru. Vidj. Odkud nam? Pa šta ja znam? Odkud ti? Ja sam što sam rekao, dobra nam boat, mi double boat. Čekaj, čekaj. Impe! Pa vidi ovo! Pa čitaš li ti chat? Vidiš šta piše u chatu? Znači ako probaš da plivaš, znači u chatu ti automatski dođe poruka, nemoj da plivaš, ovaj, evo ti bow kao. Nije bow bolan ovaj boat. Znaš zašto što? Pa automatski brodić dobijam, a zašto? Bil dole u onoj vodi vidiš gdje je lava. Ja, pa bravo, to je to burac. Sve u svemu, meni ovo jako, jako djeluje zanimljivo. Ja vidi maci. Što radiš ti budalo, ganjaš se s mačkom? Stvorila se nova ljepša. Bogat. Evo zeta. Pa to je to krat. Opa. Vidi, novi se stvorio. Nemoguće izgleda da se ubija iko, stani vidi, pa dok ja tebe ne mogu da ubijem jel ti mene, znači to je to burazno. Da vidim baš, hoćemo dobiti kakav damage. Ne možemo, ne možemo, ajde da probamo, jednom barem dvije minute, ma ništa ja. Dobio pola srca. I jajsko srce. Srce ti izgubio, zato što te udaram. Znači umrije čar, ali treba baš puno vremena. Treba puno vremena, čekaj sekund, moram da jedem impe, ja sam tebi izgleda dao svu hranu. Impe, vraćaj mi hranu. Evo ga iglu, šone, dolazi u lavo. Ajmo da vidimo šta ima u ovom iglu. Znači laganini. Impe, pas da nema kakvog međeda unutra. Ajde, ajde polako. Ima nikakvog međeda, ali čini mi se da ovdje ima prolaz. Ima ja šta nego. To je to, to je to. Jel to onaj skriveni kao? Nešto je u vodi. Ovo prvi put vidim. Impe, evo ja sišu. Ajde dolu lagano. Ovi, pa imamo jednog se, pa dobro, u suštini ja mislim da je isto sve. Uuu, zlatna jabuka, daj vam zlatnu jabuku. Daj vamo zlatnu jabuku. Ne dam ti ništa, čekaj, makni se. Šta radiš? Ne! Što je nestao? Poginuo čovjek što sam ga pogledao, htio ga izliječi, ja ne mogu. Pa što si ga pogledao, majmune jedan? Jo, ljudi moji, pa ova impe samo neke probleme pravi. Pa šta si mi sad dao jabuku, budaletno? Ja sam pojao ovu jabukicu laganini i imam dva srca viška, logično. Međutim, i dalje sam gladan, ali nikom ništa. Ljudi moji, mi ćemo ovdje sad da stanemo. Šta impe? Šta je bilo, budalo? Gdje si opšao? Ajmo, dajmo, vidite. Aha. Ajmo, nemoj da udaraš one. Vi, malo, po što te udara, međed?
Bježi evo te medo, bježi evo te medo da poginemo džaba. Ništa ljudi moji, mi ćemo ovdje sad da stanemo. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, ne zaboravite da ostavite jedan veliki like. Ne zaboravite da posjetite brata Impeta. I to je to, veliki veliki pozdrav Šanta. Vidimo se, čujemo uskoro. Poj.